Sita ušla u reality pa se odmah posvađala. Sada Anelina sestra sprema papire za prijavu da zabrane Stani ulazak u Ameriku. Bukti rat. Danima unazad bukti medijski rat između porodice Ahmić, konkretno Sita, rođene sestre aktualne učesnice elite Aneli Ahmić, reality zvezde Stanije Dobrović, kao i njenog dečka Asmina Durčića. Stanija Dobrović je gostovala u emisiji Pitam za druga i tom prilikom potkačila sestru od Aneli, Situ. Sita se oglasila i tom prilikom odgovorila Staniji i najavila tužbu. Njegova izabranica je sinoć u emisiji pričala sve i svašta. Bljuvala je vatru, ali ajde što je pričala o mojoj porodici i meni, nego što je pričala o maloletnoj deci. O Nori je pričala da Nora prosi, a o mojoj deci da imam četvoro dece sa četiri različita čoveka, što je bolesna laž. Rekla je da moja deca ne znaju koga zovu tata. Ta žena je maloletnu decu pominjala na televiziji. Zato ću se do zadnjega toma snage boriti da dobije neku kaznu, bar novčanu. Ovo je prva tužba u ovih 5 mjeseci koju ću pokrenuti. Nisam htjela da se mlatim po sudovima, ali za ovo moram. Kontaktirala sam svoju pravnicu u Hrvatskoj, koja mi je rekla da će vidjeti sa kolegom u Srbiji. Neću uzeti dinara od toga, neka uzme advokat sve, samo da je ogoli. Ja ne mogu da verujem da neko želi da bude majka, a da degradira decu. Moja deca idu u školu, vrtiće. Dete njenog momka za koje priča da prosi na ulici. Ona je govorila najgnusnije stvari za maloletnu decu koja su danas otišli u vrtić i u školu. Da li je realno da postoji takav monstrum koji degradira decu? Govori da deca ne znaju ko im je tata. Ona nije normalna, rekla je Sita i zaplakala. Nakon što se smirila, Sita je otkrila kako gleda na Stanijino ponašanje. Stanija nikome nije interesantna, ispričana priča koja ostaje u medijima preko Aneli, sada i preko mene. Međutim, prešla je i na maloletnu decu. Ona ne postoji u medijima, samo grabi na sve načine. Ja sam ponosna na sebe i svoju decu, a ona potencira to kako oni ne znaju ko im je tata. Onda sam ja udarila na njeno majčinstvo. Ona nema decu, a priča o tuđoj. Trudi se da ostane u medijima, ali ona nikoga ne zanima osim Alibabe, zbog muške potrebe. Ona priča o moralu, a ima je na porno sajtovima i ima cenu. Ne tvrdim ja ništa, sve postoji na internetu, rekla je Sita. Nakon njenog oglašavanja i Stanija je odgovorila. Sita može da tuži svoju mamu. Hajde baš da dobijem tužbu, pa će odmah da dobije 50 protiv tužbi. Zla jezičara je preko noći zaboravila da imam 3 mjeseca materijala gdje me i na koji način nije klevetala. Sve dokaze, screenshotove čuvam. Tako da, glupačo, samo ćeš ti da dokazuješ svoje bljuvotine na sudu, rekla je Stanija. Međutim, tu drami nije kraj. Odmah se oglasila i Anelina drugarica, koja je zapretila Staniji novim tužbama, ali i prijavama. Situacija se popela na viši nivo. OnlyFans diva ponovo preti. Sramota. Sve je spremno da se i njoj i Jasminu napokon zapuše usta. Ovako više ne može. Advokat je spremio prijave za OnlyFans divu i Alibabu, koje će sutra biti predate američkoj ambasadi i u Sarajevu i u Beogradu. Dosta je bilo terora nad samohranom majkom male Nore, pošto otac ne postoji. Sam se odrekao svega. Aneli je samohrana majka. Neće više nikoga da trpi. Bolje da se bori za legalizaciju onoga što radi na sajtovima za odrasle, poručila je Anelina drugarica za pomenute medije. Sita je rekla također da je
stanija je jedna sotona. Ako Jasmin priča o njoj, o mom životu, on je izmislio, a ona je nadodala. Ako je već htjela da iznosi, trebalo je da priča istinu, da ja ne mogu da je tužim, ovako mogu da je uništim. Ona je rekla da su sva četiri čoveka sa kojima imam decu pobegla i da ne viđaju decu. Od svega me pogađa to što su pobegli i da ne postoje za mene. Ja sam sigurna da je njoj Alibaba rekao koju sudbinu sam imala sa prvim suprugom. Meni je prvi suprug poginuo pre nego što sam se porodila. Moj sin ga nikada nije upoznao. Sigurno moj sin i ja nismo želeli da on pogine i da bude bez oca. Svi koji znaju mene i moju porodicu znaju koju tragediju smo imali. Treba da se zabije u mišju rupu i da se ne pojavljuje. Ta žena je blam. Ja neću da je vređam. Ja sam gospođa. Ja nisam lagala da sam trudna, a posle toga se slikala u tangicama. A svi znamo kako je to ako neko ima spontani, da tu ima procesa raznih. Osjećam se kao neko ko se mora pravdati. Ja ne želim to. Niti da neko pomisli da sam ja žrtva. Želim da objasnim narodu da je Stanija monstrum. Svaku svoju izgovorenu reč laže. Izjavila je da sam hladnim oružjem povređivala ljude, kao i pištoljima. Za sve to će da odgovara, rekla je Sita te nastavila. Žena je došla u emisiju da priča da će da uzme Noru. Nama ne treba taj njihov novac, ne zove dete. Nora je dete koje treba oca. Ako nisi fizički tu, čuj se sa njom, reci joj da je voliš, dete priča. On je indirektno rekao jednoj osobi da mu Stanija ne dozvoljava kontakt sa Norom zbog nas. Ne žele oni ništa što ima veze sa nama. Rekla je da Nora prosi novac u tramvaju i za to ide tužba, dodala je Sita. Da li je istina da Jasmin dao 5000 evra, a Neli za dete? Kako je Stanija rekla, ona je potrošila te pare na spremanje za elitu. Ma lažu šta stignu. Kada je dugovao pare članovima moje porodice, rekao je da je uplatio pare. Pa čekaš dan, dva, tri, pa ga zoveš. Pa nigde para. Aneli je 2000 evra dao kada je otišla u Dubrovnik, a on za Majami, rekla je Anelina sestra Sita. Da li je istina da ste vi kao porodica omalovažili poklon koji Jasmin dao detetu? Da vi pričate da je to bezvezan poklon, pitala je Anastasija. To su njegovi roditelji poslali. Ne mogu da se setim da li je bilo početkom decembra ili krajem novembra. To je bio paketić sa garderobom, nisko budžetna, iskreno katastrofa. Rekla je Sita pa progovorila o Stanijinim navodima da je Aneli radila u Bujanovcu. Mi smo uvek živjeli dobro, imali smo novac. Mojoj sestri da fali nešto pa da ide da radi tako nešto. Bože! Odgovarat će na sve što je rekla. Sve to za Noru, za moju decu. Aneli bila u Bujanovcu, pa pazi slučajnost, kao Aleks i to. Voditeljka je pita, ona kaže da je Asmin prevozio ilegalno u kamionu. Aneli koja ima hrvatski pasoš mora ilegalno da se prevozi. Sama pala, sama se ubila, rekla je Sita. Novopečena zadrugarka Aneli Ahmić preko noći je postala jedna od glavnih tema budući da je obelodanila da ju je partner Asmin Durčić prevario sa starletom Stanijom Dobrojević. Ipak ono što mnogi ne znaju je to da je i njena rođena sestra Sita Ahmić svojevremeno bila učesnica jednog reality show programa koji se emitovao u Srbiji. Reč je o Parovima, realityju u koji je ušla Sita i napravila pravi bum, iako se nije dugo zadržala, ali je svi pamte po svađi koju je imala sa Zoricom Dukić. Naime, Sita je bila učesnica Parova, a ostala je upamćena po prijateljstvu sa starletom Macom Diskrecijom, ali i žučnim svađama sa Ružicom Veljković. Sita se u realityju zadržala svega mjesec dana, nakon čega je izbačena zbog
nedovoljnog broja glasova publike za dalji ostanak pred kamerama. Ono što je posebno zanimljivo je to da se njena sestra Aneli Ahmić nekoliko puta tada obrela pred kamerama kao njena podrška. Jedno je sigurno, kada je Sita kročila u kuću, odnosno vilu Realitija Parovi, izazvala je tektonski poremećaj i svi su o tome govorili. Odmah je ušla u sukob.